Sljedeći telac, ovo mu dođe neka varijanta deluksa, F rupa, koja nije samo za ukras, dakle ovo je semi-hollow, dakle ili takozvani chamber body, kako god. Dakle, za rupa zaista postoji, gitara je primetno lakša i zvonkija, lakše ulazi u mikrofoniju, odlično izgleda. Fretboard je od Rosewooda, za razliku od one prethodne koje je bio Maple, i drugačije radi. Thank you.